Zdravo, dobrodošli u moj novi video. Ako vas interesuje više zanimljivosti što se tiče Turske, kulture, braku sa strancem i mom konkretnom životu, zapratite me, subscribeujte se na moj YouTube kanal, verujem da će vam biti jako interesantno. Danas pričamo o životu u Turskoj, šta je tu sve bilo, da kažem, meni čudno, šokantno kada sam počela da živim u Turskoj, i ono što je, da kažem, na neki način različito, drastično od Srbije. Ja sam u Turskoj živela u Istanbulu, u evropskom delu grada. Živela sam sa svojim suprugom i sa njegovim roditeljima i sa njegovom porodicom, tako da sam imala, da kažem, neki pravi em, prikaz turskog društva pravo iz kuće. Doduše, moj suprug i njegova porodica nisu iz Turske. Moj suprug je pola Arapin, pola Turčin, njegova majka Arapkinja, otac mu je Turčin, iz nekog turskog dela Iraka, a majka je iz Bagdada, tako da se moj muž rodio u Bagdadu i imaju dosta tih primesa iračke kulture koja je jako interesantna, raznovrsna, pogotovo što u toj nekoj iračkoj, da kažem, procvetnom delu godina kada je bilo 70-ih, 80-ih, oni su bili jako moderna zemlja, to je taj neki bio period kada su se od mog supruga majka i otac upoznali. Ona je bila profesor na fakultetu, on je bio student, tačnije, nisu bili na istim predavanjima, šta god, iako su bili istih godina. Moj svekar je bio neki, da kažem, bandit koji je morao da polaže još neki ispit koji mu je ostao i onda je tako upoznao svoju, tako se i danas vole i poštuju, tako da je jedna jako zanimljiva ljubavna priča, međutim nećemo pričati o tome. Otišla sam malo sa teme, pričat ćemo o šokantnim stvarima koje sam videla u Turskoj. Sa tim, mogu da kažem slobodno da je naša ta neka porodica, mikroporodica u Turskoj moderna i da ja nisam zapravo mogla da vidim neke wow drugačije stvari u Turskoj. Videla sam ih naravno od poznanika, prijatelja i tako dalje, ali generalno nije klasično, da kažem, ako je baš moderna porodica, modernih shvatanja. Kod nas se žensko poštuje, ima svoju reč, svoje prava i tako dalje, što verujem da je i u dobroj većini Turske takav slučaj. Ono što moram da kažem jeste prvo šokantno što sam videla, što je meni bilo dosta čudno, jeste što se okupljaju Turci nekada uveče u kolima i piju alkohol, uglavnom stanu pored obale mora ili negde tako pored nekog zelenih površina ili pored obale mora, sednu tako, piju alkohol i druže se i puštaju muziku. Toga sam baš puno videla i baš mi je bilo čudno, pogotovo kada je leto, to je krcato, znači ljudi koji samo igraju uz muziku pored ovog šetališta, pored mora i prave, ne znam, roštilj, tako, vesele se bukvalno. Ono što je isto, na primer, drugačije nego u Srbiji, mi ponekada za 1. maj, da kažem, okupimo se, pravimo neki piknik negde u prirodi i pravimo roštilj i tako dalje, a Turci imaju kulturu da to rade skoro svaki vikend, svake nedelje to rade. I bilo mi je jako čudno kad sam videla svuda, bukvalno na zelenim površinama nekim, da tako sednu i kao prave piknik. A pogotovo što se dešavalo, na primjer, pored autoputa, mislim glavnog puta, kao ima kao neko ostrvo zeleno, površina i onda vidiš tako ljude koji sede, jedu i ne znam, sede bukvalno, uživaju. Meni je to bilo jako čudno, mi toga toliko nemamo, ili možda čak ja nisam videla, ali sigurna sam da nemamo toliko. Kod nas se to dešava jednom godišnje, a kod njih skoro svaki vikend. A što se tiče, da kažem, tog pića pored obale i to kada se skupljaju u autu da piju, ja mislim da je to uglavnom zato što se oni kriju od svojih porodica, a kod nas je recimo u Srbiji sasvim normalno da se okupimo i pred roditeljima i pred drugim ljudima da pijemo alkohol kao pred starijima. Kod njih je, da kažem, to je neka možda sramota ili nemaju taj luksuz da se oslobode da piju možda
kući ili tako nešto i onda to rade tako, skrivaju se, rade to u kolima. Meni je to bilo jako čudno, ali opet kažem, mi smo verovatno te neke drugačije kulture, pa je normalno. I verujem da postoji jedna velika predrasuda jeste da Turci ne piju alkohol, što je sasvim suprotno laž. Tačnije, naravno, neke porodice, neki ljudi koji su religiozni ne piju alkohol, ali mogu da vam kažem da dosta njih zaista pije i da su uvek te kafane neke njihove bidaha i mejhane pune i da svi piju alkohol, tako da to je eventualno možda da vam razbijem jednu predrasudu, pošto kod nas dosta ljudi koji žive u Novom Pazaru i Bosni su da kažem, dosta u veri i znam da kod ovde u našim krajevima da su da ne piju alkohol, a recimo u Turskoj sam primetila da je skoro suprotno, nije uopšte tako kao u ovim našim krajevima. Tako da, eto, možda neka mala stvar koju ljudi nisu toliko videli. Šta je još jedna stvar? Što se tiče kućnih pomoćnica, na primjer, kućne pomoćnice su kod nas, ajde, i ovi što imaju novca, da kažem, i koji žele da plate kućnu pomoćnicu, to je kod nas uglavnom dolazi neka žena da čisti 2-3 sata, uglavnom ne spavaju u kući, idu nazad kući, naravno postoji naš sistem isto dadilja i tako dalje, ali uglavnom ono što sam videla u Turskoj jeste da žene imaju kućne pomoćnice i one spavaju u kući, ostaju tu i jedan dan imaju slobodan, moja svekrva, zava i tako dalje, svi imaju kućnu pomoćnicu i ta žena sedi, spava sa nama u kući i to su uglavnom neke žene koje su iz drugih zemalja, recimo sve koje su kućne pomoćnice u našim kućama su bile iz Turkmenistana. I generalno sam primetila dosta žena uzima te žene iz Turkmenistana. Tako da to su uglavnom neke, da kažem, iz stranih nekih drugih zemalja žene koje dolaze da rade u Tursku. One ostaju, spavaju sa njima u kući. Kod nas je recimo, mislim, skroz suprotno. Mislim da je kod nas taj sistem kao kućnih pomoćnica ili neko ko ti pomaže u kući veoma stran i postoji dosta osude što se tiče toga. Ja sam lično dobila puno predrasuda, osuda i ružnih reči zato što sam napomenula negde da smo mi u Turskoj i Istanbulu imali kućnu pomoćnicu. Tako da uopšte nisam videla poentu toga, jer prosto ne radim to iz nekih bahatih razloga, kao da sam ja nešto obražena, razmažena, ne znam ja šta da pomenem. To je prosto neki vid kulture kod njih. Ono što je veoma drastično između recimo Srbije i Turske jeste da su oni opsednuti čišćenjem, da su im kuće stalno čiste i da su im kuće stalno spremne da imaju goste. Kada kažem stalno spremne, to znači da bukvalno je svaka spavaća soba gostinska soba ili šta god usisano, spremljeno, obresana prašina, imaju spremne baklave, spremaju ručak, znači bukvalno je kuća spremna da primi goste. Ako se najavite dan unapred, odete u tursku kuću i kažete došlo je nas 10, oni će da imaju gde da vas smeste, ali bukvalno tako. Oni imaju stalno sređene krevete, posteljine, znači apsolutno su spremni u svakom trenutku da vas prime kao gosta. To je meni recimo bilo jako interesantno jer kod nas, mislim, mi čistimo kuću, eto, neko mora da nam se najavi, pa mi počistimo kuću, pa oni dođu, pa se mi spremimo, što je dosta slično, mogu reći isto i sa Irakom, tim nekim delom kao mentaliteta, moja svekrva isto čisti kuću unapred kada joj se najave gosti, nije kao turske žene da je stalno sve sređeno, iako je sve sređeno, zato što naravno ima plan i organizaciju tih žena koje žive kod nje da sređuju kuću, ona im kaže šta treba da rade. Tako da je stalno kuća čista, ali da kažem te turske žene ili turske kuće, to je recimo nešto čudno. Kod nas uglavnom ne ide to tako, ne znam. Verujem da verovatno i vi možda radite to tako, ali u mojoj kući, u kući moje babe, u kući moje tetke i tako dalje nije tako, nego eto, čisti se kada je slava, kada je, ne znam, Božić, Uskrs, kada trebaju gosti da dođu. To je nešto klasično, mislim, kod nas u Srbiji.
Šta je još bilo šokantno, na primer, meni u Turskoj? Na primer, to što nemaju muško-ženske odnose. Moj suprug ima jednu drugaricu, 2, 3 drugarice s koje ja znam i koje smo se upoznali, išli smo zajedno, i sve je to okej. Ja generalno imam, isto dosta, da kažem, drugova muškaraca, i moj suprug isto i njih upoznao i sve je super to. Nego, kod njih to ne postoji. Znači, ja vidim dosta kao muškaraca i žena, oni imaju samo, eto, jednopolna kao, e, ovaj, e, drugarstva, nema puno muško-ženskih prijateljstva, pogotovo što su, ajde da kažem, i muškarci i žene posesivni i ljubomorni. E, Oni su drastično zapravo ljubomorni. Pogotovo sam primetila to kod muškaraca. Oni kada odluče kao da je to ta neka žena kojom će da se ožene, oni postaju jako posesivni i ljubomorni. I onda verovatno iz tih istog razloga i žene su isto posesivne i ljubomorne, i tu nema mnogo kod njih ni muško-ženskih prijateljstva, verovatno zbog iz tih nekih razloga, ne znam koji su tačno razlozi, ali nije toliko to normalizovano koliko je kod nas. I kod nas je recimo drugačije što se tiče po starosti kao druženja. Ja recimo imam prijatelje koji imaju 40 nešto godina, 50, 60, iako ja imam 20 i nešto. Imam recimo drugaricu koja ima 47 godina, imam na primer neke prijatelje koji imaju 50, 60 godina. Meni je to sve normalno, kao i nama je sve to normalno. 30, 40, to je sve kao normalno kod nas. Ja znam, recimo, moj otac ima prijatelje isto koje su drastično stariji od njega. Generalno svi imaju kao na neki način neke prijatelje koji su drastično kao po godinama razlike. Naravno, imam ja dosta prijatelja koji su mojih godina, ali to kod mene uopšte nije kao pitanje što se tiče godina. Recimo, to je bilo čudno mom mužu, kada je došao ovde u Srbiji i kada je video to, onda je rekao da kod njih u Turskoj nema to toliko toga. Tako da, eto, to je neko zapažanje mog muža, ne mene. Šta još ima interesantno? Recimo, njihova tucana paprika je mnogo drugačija od naše. Zove se pul biber u Turskoj. I ja sam imala neku, da kažem, emotivnu krizu kada sam počela da jedem inače hranu sa tom pul biber. I zamolila sam svekrvu da ako mogu da izbace iz hrane, jer ja sam bukvalno osetljiva jako na hranu. Ja sam plakala kada oni stave tu pul biber, jer nekako je baš nekog ukusa na koji ja nikako nisam mogla da se naviknem. Druga stvar je doner kebab, nikako se nisam mogla da jedem zbog te valjda ovčetine neko koju stavljaju unutra, masce neko, ne znam ja šta. Inače volim teletinu da jedem i tako recimo volim isto da jedem jaretinu i teletinu u Turskoj i piletinu, ali recimo taj kebab, doner i to nikako, znači jela sam jedva pileći neki doner, iako verujem da dosta ljudi voli to da jede i da je baš ukusno i sočno što se tiče u Turskoj da je to dobro. Nekako meni je to bilo jako stran ukus i trebalo mi je vremena baš da se naviknem. Jedino sam jela, sećam se, kebab kada moj svekar sprema, jer on pravi te neke iračke kebabe i onda su bili kao top, ali ovi kao kupovni doneri to nikako, znači nisam jela. I ono što ja najviše volim da jedem zapravo tu se kad odem, oni spremaju neki pilav na drugačiji način od nas. Pilav i onaj kao njihov jogurt, kao nešto kao grčki jogurt. To sam stalno jela. Mislim da svi čak živi znaju, evo sad će bala bukvalno mi krene kad razmišljam o tome. Svi živi znaju u mojoj okolini kao Ana je kao jogurt i ovaj pilav, tako da eto to je neka stvar koju sam stalno, da kažem, jela. Ono zapravo što mi je bilo najviše šokantno, iskreno, najiskrenije, kad sam otišla u Tursku, pošto postoji dosta predrasuda kod nas u Srbiji i moguće čak i da je zbog serije, ali ne znam ja zbog čega tačno, ili namerno naši neki muškarci pričaju kako su Turci loši prema ženama, kako su oni ovakvi, onakvi, onakvi,
tako dalje. Meni je bilo najveći šok, najiskrenije, kad sam otišla u Tursku, prvi put čak na letovanje i posle kada sam ponovo počela da živim, koliko zapravo se poštuje žena i verujem da će biti raznih komentara u principu kao oni imaju femicide i tako dalje. Ja ne pričam o tome, to naravno postoji i ne bežimo od toga. To je nažalost nešto što se dešava i kod nas i kod njih i svuda u svetu, ali ta neka kultura poštovanja žena je specijalna i oni se recimo mnogo više obraduju kada treba da se rodi žensko dete nego muško, tako da je nekako sve suprotno nego taj neki sistem vrednosti u Srbiji. Kod nas je recimo stalno se potencira na muškoj deci, muškarac se uvek gleda kao bog, kao uzvišenje, a kod njih je sve suprotno. Kod njih su žene mnogo paženije, da kažem. Vrednuju se mnogo više žene od muškaraca, prosto i to je tako. Bar je moj utisak takav, ne znam. Ali to mi je recimo bio šok, zato što sam zbog tih nekih predrasuda koje sam slušala pre nego što sam otišla u Tursku mislila da tamo je, da kažem, isti sistem vrednosti kao u Srbiji, ali ne, suprotno je. Znači, oni mnogo više poštuju žena od muškaraca. Na primer, notorna laž je da u Turskoj mogu da imaju 4 braka, kao zato što je većinski u Turskoj religija islam. A, to je zapravo laž, ne može da se ima 4 braka. Može samo jedan, znači Turska je republika, ne računaju se religijski brakovi, zabranjeno je i čak su žene jako, da kažem, poštovane i žena na razvodu, čak i ako je muž prevari, može da se razvede od njega, da njoj pripadne cijela imovina i da on njoj mora da plaća alimentaciju. To mi je recimo isto jako čudno. Kod nas u Srbiji, na primjer, se plaća alimentacija samo za decu. Ako njih kad se razvedeš, imaš pravo kao žena sve dok ne umreš ili dok se opet ne udaš, imaš pravo da ti bivši muž isplaćuje novac kao alimentaciju zato što si ti oštećena strana. Tako da, eto, to su neke zanimljive činjenice koje možda vi ne znate, ali u Turskoj se jako poštuju žene i ovo su sve neki dokazi da je to zaista tako. Sada, naravno, postoji onaj drugi loš deo gde se žene, da kažem, ubijaju, siluju i tako dalje, ali ne bih zalazila u to, toga je previše u crnim hronikama i kod nas su isto crne hronike pune, tako da ne bih se nešto izamarala time niti pričala o tome. Nažalost, jeste tako, nažalost, treba da se mnogo toga menja, ali ne samo u Turskoj, treba i na Balkanu, i u Srbiji, i u Bosni, i u mnogim drugim zemljama. Ono što je isto drastično drugačije od Srbije i Turske jeste to što se oni vesele uz tužne pesme, a mi kada izlazimo uveče da se veselimo, mi se veselimo uz neke vesele pesme ili čak te tužne pretvorimo u nekako vesele pesme, ne znam. Ali nekako kod nas je skroz drugačija energija kada se izađe, da kažem, u grad. Kod njih je onako monotono, oni vole da, onako neki slow life, kao sve su usporeno, sve polako, tužno, monotono, stalno vole tako da pričaju o problemima, o ekonomiji, o ne znam svemu i svačemu, a recimo kod nas je skroz drugačije, mislim da je naš narod mnogo veseo. Mislim da je baš naš narod jako pozitivan, veseo, da jako retko možete da čujete tu priču o nekim problemima. Mislim, naravno postoje dosta ljudi koji to rade, ali nekako u mom okruženju ne toliko, izbegavam ih. Ali nekako, eto, to je neka razlika možda. Na primer, šta je bilo skroz drugačije, konkretno pričam o mojoj porodici kod njih, kod nas nekako kada svi rade, imaju svoje obaveze, svi jedu na 100 strana, niko nikad ne dočkuje zajedno, ruča zajedno, manje verovatno da to radimo. Mi smo nekako svi, svako na svojoj strani, sestra ide na fakultet, brat na posao, ja na posao, majka na posao, svi smo nekako raštrkani, otac isto na posao negde, raštrkani i nemamo to kao tu neku bliskost kao da doručkujemo svi zajedno, pa onda tek krenemo ili ručamo svi zajedno. Kod njih je to svakodnevno, oni svi dočkuju zajedno, ručaju zajedno
i to im je nešto jako bitno i meni se to jako sviđa doduše. Uglavnom se porodice isto okupljaju svaki vikend, dolaze svi na ručak. Mislim da je tako nešto isto i kod nas situacija, da nije nešto mnogo različito, ali ono što je isto bilo meni šokantno, što je bilo različito, jeste da kada je njihov Bajram, Bajram je kao kod nas Božić, Uskrs, oni svi putuju. Niko se više kao ne okuplja kao sa porodicom ili nešto. Ja sam čula recimo da kod njih za Bajram da ne znam da se kolje neka životinja, da se svi skupljaju, ovo ono, ne znam šta sve sam čula kao ranije šta se radi, ali zapravo nije ništa tako. Oni svi putuju, iskoriste te dane kad je Bajram i kad je odmor i idu, ljudi putuju, ne okupljaju se toliko više. A kod nas je recimo drugačije. Kod nas kad je Božić i Uskrs mi se svi skupimo, sa porodicom smo uglavnom svi i retko sam baš videla da neko putuje negde za to vreme. Tako da, eto, to je neka velika, da kažem, drastična razlika. Nadam se da vam se svideo video i da ćete uživati u njemu. Ako se svidelo sve što sam ispričala i ako želite da mi postavite neko pitanje, da odgovorim na vaša pitanja u sledećem videu, molim vas da mi napišete u komentarima. Takođe, se nadam da ćemo obraditi još neku zanimljivu temu. Ako želite još nešto da čujete od mene iz prve ruke iz Turske, tu sam ja. Hvala, ćao.